Y puedo ser uno de nuestros soldados. Bueno, si tengo que ir al teléfono, si no está por tu piche, ni más ni vida ni amor. Вот. Не знам зашто. А мој друг Матија ми не верува да ја снимам на YouTube. Да, Матија. Ево овде пише. Снимање видеа није могуће. Let's go. Поч. Тако да морам овде играти Brawl Stars. Mrzim ovdje da igram Brawl Stars. Ne znam da li je ovo neki strajk na mom kanalu ili će. Onda ne bi mogli snimati na telefonu kakav strajk, bože. Šta dupa mi ja. Kao neka pinčka. Kao neka pinčka. Da. Da ti ga... Big game, bože. Da li igram big game. Koja sam, what, ne, Penny, Jesse, Rico, what? Penny, Jesse i Rico, proti Bula, i Colt, to jest ja sam Colt. A, šta mene biješ? Glupavi Bule, sviraju ti frule. Na trimule, trimule, na trimule, sviraju te tri stave, tri šule, bule, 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 sateraj ga u ćošak, bre. U ćošak, u ćošak, mamicu, mamašu, u ćošak ga sateraj. Beži lik. Lik je pobegao, jer se boji nas. Bukvalno, vidi se da se boji na... Bukvalno, mi smo ga riješili za minutu. I nešto. 3% ima 2%. 1% 0%. Brate, za koliko smo ga riješili? Minut i 20 sekundi. Stavio sam 5 tiketa. Koliko smo dobili token dobili 2 kutije. Okay. Nije loše. Mamo 3 kutije. Okay, za otvoriti. Kako sam da sjela na kompu, ali neće. Ne znam zašto. Neće, ali neće. Okej, okay, ovdje ćemo da otvorimo 3 kutije. Evo prvi boks. Pa, logično da ništa ja ne dobijam. Shelly, jel primao 2 tiketa? Jesu 2 tiketa ili 5 tiketa? 2 tiketa. Idemo ovdje. Ništa, zadnji boks. Ništa. Ne bre. Šta je ovo nju? Skinovi. Šta mi je? I šta je mu tabletu puši? Ništa. To je to za ovu epizodu. Ćao.